samom početku ću da ti se zahvalim što si odlučila da svoj prvi samostalni intervju podeliš baš sa gledaocima i čitaocima Telegraf RS. Dobrodošla u Beograd, dobrodošla kod nas. Hvala na pozivu, bolje te našla. Jesmo se malo oslobodili, malo manje treme imamo, budući da pred sam razgovor si mi otkrila da imaš veliku tremu od kamere. Pa da, ali sad je lakše dosta. Je li to i jedan od razloga što si se retko pojavljivala u javnosti? Eto i tokom tvoje veze sa Darkom nismo često mogli da te vidimo. I gotovo te nikada nismo vidjeli u nekim emisijama sa njim. Pa da, izbjegavala sam to baš jer smatram da nemam ja o čemu mnogo da razgovaram pred kamerom u ostalom. Dobro, ali sada imaš, jel tako? Sada imam, da, zato sam i došla. Ajde da krenemo od početka. Kaži mi, kad smo se već dotakli medija, da li imaš tremu kada sada pročitaš svoje ime na portalu negde ili u novinama, kad vidiš svoju sliku, kako reaguješ i zbog čega? Pa reagujem sada normalno, mogu ti reći, navikla sam se poprilično. Ništa me više ne šokira, ništa ne iznenađuje, tako da sad je dosta lakše. E sada, koliko je bilo istine u svim tim pisanjima proteklih meseci, pa da kažemo i godina koliko si sa Darkom? Pa uglavnom nije bilo istina, moram da priznam. Ali dobro, mislim, to su novine. Dobro, a kako si reagovala recimo kada pročitaš neku neistinu, ali te je pogađalo? Ne, jer ja prvenstveno znam šta je istina, moja porodica, tako da mi je apsolutno drugo ne zanima. Ono što sve naravno zanima jeste tvoj odnos sa Darkom, kakav je sada? Korekt. Samo ću to reći. Dobro, čujemo se samo oko deteta i tako. Dogovaramo se isključivo oko Alekseja i ništa više. Toliko ste u kontaktu do trenutka kada si otišla? Da, otišla od njega. Dobro, jeste sa pravne strane rešili sve stvari? Ne, za mjesec dana imamo prvo suđenje, tako da ćemo da vidjeti šta će biti. Dobro, ali generalno sve uspevate da se dogovorite, ili tako? Pa uglavnom da. Imali ste nesuglasice nedavno vezane za neke izjave, navodne njegove i od njegove sadašnje partnerke. Da li si to ispratila i šta je tu istina? Pa ispratila jesam, istina i nije baš kao što je on rekao u intervju, tako da nećemo, ovo bi pogađa stvar. Na sve mogu da diraju, samo na dete ne. Kako je Aleksi? Super. Kako vas dvoje provodite vreme? Svaki dan po ceo dan smo zajedno. Baš sam mu ono posvećena maksimalno i trudim se da ga što bolje vaspitam i izvedem na pravi put pre svega. Marina, da li je teško biti samohrana majka danas? Pa meni konkretno nije. Imam pomoć baš veliku od svoje porodice, od mame prvenstveno. Tu je da uskoči kad meni treba pomoć, kad treba negdje da odem svoje obaveze da rešim. Tako da i on ima svu posvećenu pažnju od nas, tako da stvarno je srećno dete ispunjeno. I on ne osjeti ništa. Uopšte ne osjeti ničije odsustvo. Da. Budući da on je i progovorio, svestan je svega, sa njim možeš i da pričaš, jel tako? Da. A da li traži da ide kod tate često? Pa ne, iskreno ne. Mislim da on nije proveo dovoljno vremena da stekne taj osjećaj za njega, tako da sad ga ne pominje. Ne znam šta će biti u budućnosti, ali to sve zavisi od Darka pre svega. Koliko mu se on posveti, toliko će dete njega da traži. Tako je, ali njemu ništa ne nedostaje, ne bi on ste bili na moru. Tako je, da. Kako ste se proveli? Pa super, išla sam sa mamom i tatom i Aleksejem, tako da imala sam i tu pomoć, malo sam i uživala. Koliko sam mogla, naravno, jer dete od 2 godine je nestašno, preaktivan je, stvarno, ali dobro. Bilo je lepo. Pre 2 dana pojavila se informacija da je Ana ponovo u drugom stanju. Pa, da. E, čestitam i želim se najlepše. Aleksej se super slaže sa Lorenom, ili tako? Da. Imaju super odnos. Pa dobro, da, ne viđaju se baš mnogo često. Ti kao majka pričaš sa njim o svemu, ili tako? Sa Aleksejem? Da. Pa znate kako, on je još mali sada, mogu da razgovaram s njim baš ono ozbiljne teme i to, ali dosta je pametan, inteligentan i mislim da ću za prilike godine dana moći slobodno da pričam sa njim šta god. E sada, razlog što i ti stupaš pred kamere, jeste i neki poslovni angažmani koji te očekuju, je li tako? Planiraš čak i prelazak u Beograd, ajde malo se oslobodi. Pa može, to još ništa nije sigurno, 100%, ali ja se nadam. Dobro, planiraš i neki privatni biznis da kreniš, je li tako?
privatan posao neki, pa ćemo vidjeti sad u skorije vreme to da se realizuje. Aktivna si na društvenim mrežama. Da. Da li bi si već počela da zarađuješ i tako? Pa da, reklame radim, to je za sada ok, ali moram više da se posvetim, sad stvarno nemam vremena jer dete ono traži maksimalnu pažnju i onda ne mogu da se fokusiram baš samo na Instagram. A koliko imaš vremena za sebe u svemu tome? Jesi sebi sada na drugom mestu? Da, definitivno da, ali organizujem se dobro. Tu mi je mama uskoči, tako da imam pomoć što se toga tiče. I baš blizu si Beograda, ili tako? Da, pola sata. Često dolaziš? Često dolazim, da. Ponekada izađeš? Ponekada, da. dakle, prija mi sad dosta. Prija ti da izlaziš, ili tako? To mi da kaš sad neki izduvni mentil od svega što se dešavalo i onda bi prija sa društvom da izađem. Da. Jesi uspela da prebrodiš taj ceo period koji je i da li ti sada s ove tačke gledišta možda kažeš sve iza mene, idem napred, gledam samo napred, važni smo samo Aleksa i ja? Mogu, slobodno mogu sada da kažem. Osjećam se stvarno sada srećno i ispunjeno i mislim da mi ne fali ništa sada u životu. Trenutno dete je pored mene što je najvažnije. Ja i on odlično funkcionišemo, on je previše isto vezan za mene kao i ja i za njega. Tako da uživamo i srećni smo. A jesi spremna za novu ljubav? Ne. Ne? Još uvek? Još uvek ne. Polako, ima vremena.